Dobrodošli u prvu emisiju Znakovi pored puta. Znam da znate čemu služe znakovi u saobraćaju. Ali da li postoje znakovi koji usmeravaju čovekov život da bi bio uspešan? Da li je moguće da svako, apsolutno svako bude uspešan? U stvari, šta je uspeh? U najavi sam rekao da sam se bavio sportom. Iako sam počeo igrajući rukomet, najviše sam voleo košarku, ali sam igrao i odbojku, i stoni tenis, veliki tenis. Nisam postigao uspeh kao Novak Đoković, ne samo u tenisu, nego ni u jednom sportu kojim sam se bavio. Da li sam zato bio neuspešan? Završio sam studije, počeo da radim, selio se 17 puta radeći u Vojvodini, Bosni, Južnoj Srbiji, sada sam ponovo u Vojvodini. Da li sam bio uspešan ili neuspešan? Imam porodicu. Suprugu koja je inženjer, koja nikada nije bila zaposlena. Ali jeste radila. Ne u svojoj struci, ali je odgajila 4 dece. Najstarija ćerka je advokat i živi u Edinburgu u Škotskoj. Izgubili smo starijeg sina jer je poginuo kada je imao 21 godinu. Mlađa ćerka je vaspitačica i radi u prestižnom obdaništu na Dedinju. Najmlađi sin je keramičar i vodoinstalater. Rade ono što su sami izabrali i uživaju u svom poslu. Da li je to uspeh? Nedavno sam postao deda i ušao, kako su mi rekli, u novi klub. Napunio sam 40 godina radnog staža, zdrav sam, imam energije, ideje i želju da i dalje nešto stvaram. Da li je to uspeh? Šta je uspeh? Da li je uspeh kada vam ljudi aplaudiraju? Italijanski pesnik Giacomo Leopardi je rekao da svetina ceni uspeh, a ne vrednost. Dakle, ljudi će vam aplaudirati ako ste postigli nešto na čemu mogu da vam zavide i pritom ih neće biti briga što ste možda kao čovek potpuna ništarija. I drugi mudri ljudi su vidjeli taj raskorak između uspeha i ljudskih vrednosti. Tako je i Einstein rekao: ne trudite se da budete uspešni, već radije da budete cenjeni. Zato nemojte se obazirati na svetinu. Oni će za koji tren aplaudirati ili zviždati nekom drugom. Njih zapravo nije briga za vas. Oni su tu kraj puta samo da bi gledali trku. Ako ćete već nekog slušati, radije oslušnite šta vam govore tih nekoliko ljudi za koje znate da im je stalo do vas. Oni će vam biti mnogo pouzdaniji znakovi pored puta. Ili, ako ćete mene poslušati, pokušajte uživati u onome što stvarate svojim rukama ili umom. O tome je očito razmišljao i engleski državnik Winston Churchill. On je rekao: tajna uspeha u životu nije u tome da čovek radi ono što voli, već da voli ono što radi. Ako ste pomislili da je to lakše reći nego učiniti, složit ću se s vama, ali nije nemoguće. Zato razmišljamo o jednoj možda malo dužoj emisiji u kojoj bismo pokušali da odgovorimo na pitanje kako zavoleti to što radiš ako to nije ono što voliš. Pratite naš kanal i nadam se da ćemo uskoro moći to da i ostvarimo.